bila sam s njima i to mi je bio trener Mario Preskar, s njim sam bila. Znači, mislim da sam ja onak jedina boksačica ili boksač koji je, znaš koliko je trenera sa mnom prošlo, to jest ja sam išla Stipica Brekalo, Leonardo Pietra i Kristijan Hodak, Mario Preskar, Davor Dujić, Nikola Švaj. Znači, nema s kojim trenerom ja nisam išla da nije ono iz Hrvatske. Nema s kim nisam išla po turnirima. Znači, mislim da ne postoji. Hoćeš reći da treba više konstante u tom smislu, da pa, se treba malo znati, u biti nego bi trebao zadužen biti baš za takve stvari i da uvijek znaš da se već naviknete na nekog. Tako je. To da. To nažalost da. Dobro, jel ti... To je sad ta sloga. Nema. Jednostavno nema... Što misliš zašto je to tako? Tako je u hrvatskom... Znači, od kad sam ja bio klinac, znači nisam tek počinio s novinarstvom, sjećam se da se uvijek pisalo samo po novinama o ko će biti predsjednik, ovaj klan protiv ovog, tad je bilo, mislim, Split protiv Zagreba, Pitbull protiv Zagreba, pa onda bilo jednom trenutku Pula protiv Zagreba, Pula protiv Splita, pa sad unutar Zagreba. Uvijek su neki klanovi i nikad se ne može, nije bio nikad period duži da ono, da ja imam reći, jedan cijeli... Ma klanovi su već i u vrtiću, o čemu mi pričamo. Da. Mislim, doslovno to, ti dođeš na faks, već su nekakvi klanovi. Ti dođeš vamo, već su nekakvi klanovi. Tako da, ja sam ti, znaš što sam ti ja shvatila? Najbolje je biti vuk samotnjak. Meni ti to super i mene su moji treneri jednostavno naučili kako tu nema novaca, pogotovo u ženskom boksu u Hrvatskoj. Znači, ne može sad moj trener ili moj muž koji mi je trener doći i ostavi 10 dana posao. Ne može jednostavno. Daj ono, platite, bilo koga platite, da se zna da se ta uloga obnaša tu i tu. Na ovom turniru će ići ovaj, na onom turniru će ići onaj. Izbornik ide stalno s nama, izbornik ne ide stalno s nama. Znači, da se zna nekakva, ajmo reći, uloga svakoga u toj zajednici. Jer mi smo, znači, u sportskoj zajednici. Pa ajmo se tako ponašati. Nismo mi više u starom vijeku da mi ne znamo kako šta funkcionira. Pa ajmo se tako i ponašati. Ali opet, ja smatram da neke uloge u tom, ajmo reći, u toj sportskoj zajednici, pogotovo sad u Hrvatskom boksačkom savezu, bi se trebale platiti. Neka se plati izbornik, neka se plati pomoćni trener. To sve piše na papiru, ali daj ljudima platite, pa će možda ljudi imati više entuzijazma, pogotovo što se tiče trenerske strane. Ali ne možeš ti, na primjer, moj trener Ivica Zupčić, on ima dvoje djece. Jednostavno ne može si priuštiti da... Kužim, da ode negdje na natjecanje i da nije plaćen, tako, jasno. Tako. Da, znači, on ti je sa mnom bio na dva turnira u mojih 9 godina. Na dva turnira samo. Jer čovjek jednostavno nije... Ja njega razumijem i onda su jednostavno oni mene učili, gle Sara, ti moraš naučiti sama funkcionirati. Što je meni bilo iznimno teško na početku. Ti se boriš sa emocijama, dođeš tamo pa ti jedan trener jedno priča, drugi trener ti drugo priča, pa ti dođeš natrag u Hrvatsku, u Zagreb, doslovno ti je ispran mozak. Više ne znaš šta bi radio. I onda sam se ja jednostavno morala graditi kroz sve to, biti ajmo reći, hladne glave i uzeti ono što mi treba i ostatak jednostavno odbaciti. Jer ne možeš ti toliko informacija, svaki trener je za sebe. A to isto... Mi smo na turniru, jedan trener ne priča s drugim trenerom, pa se oni svi odmaknu. Jednostavno, znaš ono, a mi kao boksači, mi bi se svi družili. Ja nemam ništa protiv nikoga, meni je baš super kad smo mi kod tim, kad se mi zezamo. Pa mislim, to je i cijela bit. Ideja sporta, tako da, je, i bit, je, biti, tako, to bi trebalo. To se radi zbog toga, ne radi se zbog rezultata. Da li si stvarno ostavio boksa sad? Naravno da ne. Ekskluzivno za znači, sve. Znači, ono je bila Varka, Duda, Varalica, Sara iz Bek. Kako Duda, Varalica, kad ja nisam izjavila ja sad odustajem, ne vraćam se. Pa nije to ništa loše, opet ne, ja samo kažem. Ono, ali ja za malo tebi kažem, zezam, nisam uopće to rekla. Znači, ostaješ. Ali to ti, znaš koliko sam ti ja to već puta rekla u svojoj karijeri? Svaki put kad ti šta mi ovo treba? Ne, nego, ma ono, dobar, loš turnir. Ma još šta mi je ovo treba? Ma usred treninga, usred kampa, ti ne znam, kamp, kos, to ti je ono ja, Kiki i dečke koje skupimo pa sa mnom rade, pa ti mi napravimo neki kamp, ne. I koliko puta pa plaćeš, pa ti ono, 3 dana si kako dobro boksam, kako mi sve ide, pa onda 2 dana pa ne mrem spojiti ruke i noge, pa ne mrem funkcionirat, šta će meni to, nemam novaca od toga, moram još raditi u sve to. Znaš, ono, jednostavno ponekad ti prekipi jer ja nisam
plaćena za ovo sve što ja radim. Niti ja trebam biti plaćena, da se mi razumijemo. I onda kad meni neko kaže, joj pa što onda ti to sve radiš kad ono kukaš? Ja, ljudi moji, ne kukam. Ja ovo radim zato što ja ovo volim. Ja ovo obožavam. I ja i da rekla 100 puta ja ću odustati, ja znam da ja neću odustati jer ja imam viziju, imam cilj tamo gdje ja želim biti. Mislim, a da je to, mislim igre. Da je to, ma tako, ja sam ovako rekla. Pristajem na medalju sa Europskog, svjetskog i olimpijskih igara. To je to. To je to. Kraljica, znači, to je to. Sviđa mi se. Koliko imaš godina sad? 25. Znači, ma ništa, pa naravno da možeš. Pa to je ništa za tebe. Ja stignem se. Ma normalno. Di god, ono, stvarno...